Ja sam Božidar, vlasnik kioska Deca. Akciju mi inicirao da krenem to što ljudi stalno kupuju slučice. Jednostavno sam hteo svojim mušterijama da izađem u susret, da brže popune album, malo da se družimo, promocija kioska. Dakle, sve u susret svetskom prvenstvu u zemlji fudbala Brazilu, je li tako? Tačno, da. Rekao ste, kupuju i stariji i mladi sličice. Od 6 do 106. Kako to sve ide? Pošto jedan paket, objasnite nam malo to. Pa evo ovako, u kesici se nalaze 5 sličica i jedna kesica je 60 dinara, album je 100 dinara. Kakvo je interesovanje? Interesovanje je veliko. Ljudi su dosta zainteresovani, stalno traže, svaki dan kupuju. Tu su sličice poznatih fudbalera, zvezda, je li tako? Tačno tako, tačno tako. I sada je prilika da, pošto ima duplikata, da se razmene sličice. Baš tako, baš tako. Ko ima, da i ljudi da što manje novca potroše na kupovinu sličica, duplikati se brzo menjaju i to je to. Kako ste vi promovisali, malo reklamirali ovaj vaš potez, za akciju? Ja sam odštampao flajere koje sam ljudima delio uz svaku kupljenu kesicu sličica. Svi su dobijali, znači, flajer, da su obavešteni da će svake nedelje biti ovde menjanje sličica. To zavisi, ako su ljudi zainteresovani, možemo i svaki dan da organizujemo.